nije neobično. I to znači da su procenili da mu nije ostalo dugo života. Franko Simatović Frenki se razboleo od kancera gušterače ili pankreasa. A vi verovatno znate da je to najteži oblik kancera, jedan od najtežih. I tek kad su tamo lekari procenili da mu više nema spasa, tribunal je odlučio da ga isporuči u Srbiju. Sad ovde zavisi od naših lekara da li će uspeti da ga oporave, da li će uspeti da mu produže život, ali oni puštaju samo onda kad očekuju da će njihova žrtva brzo umreti. To su radili u slučaju Drage Nikolića. On je imao neki galopirajući rak pluća, već u temporalnoj fazi kad su ga otkrili, pustili su ga, nakon što sam ja izbačen iz Haškog tribunala i mislim da nije ni puni mesec dana sastavio. Videli ste u slučaju Radoslava Brđanina. Nije 48 sati sastavio na slobodi u Banja Luci. Pustili su ga samo da ne umre u Hagu, da umre u Banja Luci. I ima još takvih slučajeva, pogotovo od vremena kada je Haški tribunal odlukom, samovoljnom odlukom tadašnjeg predsednika Karmela Agiusa ili Karmela Agiusa odlučio da ukine puštanje na slobodu posle dve trećine izdržane kazne.